A u Kragujevcu je i naš reporter Aleksandar Miladinović. Aleksandre, kako je sve to danas izgledalo? Nemena, bilo je zaista spektakularno kada se jedan beli novi Fiat 500L popeo na binu gde su bile zvanice koje su svečano otvorile ovu fabriku. Onda su one uzele crne flomastere i potpisale se na haubi tog automobila. Time je zvanično otvorena ova fabrika koja će moći da proizvede i 200.000 automobila godišnje u ovo prvo vreme, a kada bude u potpunosti spremna i 300.000 automobila godišnje moći će da izađe iz Kragujevca. Svi su ovde istakli vrlo visok značaj fabrike, ne samo za grad, već i za celu okolinu. Ovde ima i puno kooperanata koji su se smestili u Kragujevac i oko njega, i danas je zaista za sve njih bilo vrlo svečano. Puno radnika je bilo u proizvodnoj hali, a sve miriše na novo i sve miriše da će dobri automobili izlaziti iz Kragujevca. Studio. Čuli smo dakle, da su u otvaranju prisustvovali i premijer Mirko Cvetković kao i prvi čovjek Fijata. Kakvi su njihovi utisci danas? Danas su ovde bile najviše zvanice. Tu je bio premijer Mirko Cvetković, predsednica Skupštine i vršilac dužnosti predsednika Srbije Slavica Đukić-Dejanović i potpredsednica vlade Verica Kalanović. Čuli smo od njih koliko je ovo bitna fabrika za Srbiju. Čuli smo od njih da je jedan veliki posao završen, a to je gradnja fabrike, a da sada kreće novi veliki posao, a to je proizvodnja automobila koji će proslaviti Srbiju na neki način, da će ponovo Made in Srbija, kako piše na proizvodu koji izlazi iz Srbije, ponovo ići širom sveta. Made in Srbija postaće dakle još jedan zaštitni znak pored Fijata ovog grada i ove zemlje. Sergio Marchione bio je zaista oduševljen onim što je video. On je predsednik grupacije Fiat Chrysler i kaže da ovakvu fabriku kakvu ima Kragujevac i Srbija nema mnogo gradova na svetu, da je ovo jedna veoma savremena radionica u kojoj će se proizvoditi odlični automobili. On je takođe rekao da Srbija nije slučajno izabrana za lokaciju gde bi mogli da se prave automobili Fijata, da je izabrana zato što je radna snaga u Srbiji mlada, obrazovana i sposobna. Kao primer šta sve ljudi u Srbiji mogu da naprave, rekao je da je skoro gledao Novaka Đokovića u američkom šou 60 minuta i da je bio oduševljen i da je to isto video i među radnicima ovde u Kragujevcu. Dakle, svečana atmosfera kako u fabrici, tako i u gradu, ali više o tome u vestima u 6:30.